našu novu rubriku po prvi put u emisiji ovoj, a bila je u prošloj i u onoj tamo. Evo i opet, šta radite bre i šta ste to rekli, aman više to bre. Na našoj top 10 listi 12 predloga, krećemo sa mesta broj 8 i gledamo predlog broj 4. Nebojša Čović i Čist račun, Duga ljubav. I još nešto je vrlo važno da vam naglasim. Podaci se slažu jer je Ministarstvo financija tražilo od nas podatke i od Zvezde i od Partizana. Kao prosto upit, koliko ste dobili para od 2014. na račun. I mi sad samo pričamo o parama na račun. Ne bi da otvoram priču o parama koje nisu na račun. Znači, ono što ste dobili, i tu su klubovi dali podatke, a ministarstvo je to uporedilo, pošto ima mogućnost da uporedi. Aha, Nebojša Čović, uzbunjivač, otkriva da država daje klubovima pare i van računa, ispod tezge, što bi rekao Dačić u koferčetu. Ovo pre, sudija, jel vidiš ti ovo, svi regraju nešto? Ali sudija se ne oglašava, izgleda da i njemu leglo van računa. Idemo na mesto broj 3, skandalozno, ponovo seks na Happy-u. U zagradi foto, u zagradi video. Nenade, kakva je politička situacija u Srbiji? Uvek si ima originalno tumačenje. Politička situacija, druže Mariću, je takva da si ti još na slobodi. To znači da je Srbija slobodna zemlja? Ne, to znači da je Srbija u ozbiljnom kolapsu, materijalnom, moralnom i na svaki drugi način. Ako Srbija ne ima veći problema osim mene, ja mislim da je sa Srbijom dobro. Ti si zlo kakvo davno ova zemlja nije videla. I mislim da bi REM u ovom slučaju zaista morao da reaguje. Ovako eksplicitne scene, pa još u jutarnjem programu, bez Jorgana, na izvolite, pred ovom gospođicom koja gleda, mislim da je kolegi Mariću sada jasno kako je pojedinim učesnicama njegovih zabavnih programa. Tako. Na poziciji broj 2 ove nedelje, predsednik pokrajinske vlade Vojvodine Igor Mirović objašnjava otkud pokrajinska službena vozila na izborima u Lučanima gde im mesto nije. Službeno vozilo pokrajinske vlade u Lučanima bilo je po mom nalogu. Čuo sam da Đilas deli ogroman novac, ovaj novac 623 miliona evra koji je od 2004. uzeo od građana Srbije. Radi ilustracije, budžet Novog Sada je 250 miliona eura, pa sam onda poslao vozača da proveri da li je to tačno. Na sreću ispostavilo se da nije tačno. Pa Mirović nije samo loš pesnik, on je takođe loš komičar. Multinetalentovana osoba. Više stvari može da radi podjednako loše. Kao neki Anti da Vinci. Ali šta ga briga, zna da mu niko ne može ništa i zato može i da se zeza. Loše, ali da se zeza. I pobednik naše liste, šta radite bre i šta ste to rekli, aman više to bre, Aleksandar Vučić i jedno malo jaje. Ovde na 50 metara od nas možete da odete, imate vodu koja iz česme izlazi na temperaturi od 98 stepeni, 100 stepeni, dakle. Čak iznad toga možete u ruci da držite jaje i vidjet ćete da će posle izvesnog vremena se skuva, ako vi uspete da izdržite, dakle. Šta ako uspem? Koliko sam puta držao jaje i ništa mi nije bilo? Naprotiv. Pogotovo ako je u naučne svrhe i za turizam. Da je neke pameti svim onim hiljadama Bugara koji dolaze u Srbiju, šta ima da se cimaju do Beograda i još da se lomataju ovde dok se ne završi ovo Vesićevo? Nego svima na granici po jedno jaje i pravac Vranje. A u Vranje kuvanje. Tak, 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 tak.